U potpunosti podržavam 8 temelja kreativnog društva. Oni su istinski fokusirani na vrednosti čovečanstva, na poboljšanju kvaliteta života svakog čoveka. I zaista možemo zajedno da izgradimo kreativno društvo. Po mom mišljenju, ne postoji drugi način da se izgradi takvo društvo. Moramo da se ujedinimo. Samo zajedničkim snagama možemo iskoreniti sve ove probleme i rešiti sve probleme zajedno, u jedinstvu. Teško da ćemo to moći drugačije, odvojeno. Niko ne bi mogao sam da ih reši. Pitanja ekologije, klime i mnoga druga moraju uvek da rešavaju svi zajedno. Kreativni procesi u Kazahstanu su već počeli i već su uveliko u toku. Mi stvaramo novi Kazahstan i sam predsjednik je održao govor rekavši da podržava kreativno društvo. Tako da ćemo praviti novi Kazahstan već bez svega toga. Kao što sam rekla, bez ljutnje, bez korupcije, bez ičega negativnog. Čini mi se uskoro ćemo tako živeti. Nadam se. Ali sve to moramo sami da kreiramo i da aktivno učestvujemo. Tek tada ćemo u takvom kreativnom društvu stvoriti novi Kazahstan. Ako se svi zajedno okupimo i uložimo svoje napore u ovu ideju i podržimo jedni druge, onda će biti novi Kazahstan u novom kreativnom društvu.